Gospođica Đumbirče. Pozdrav Đumbirče, a i vi glumci. Kako vas bre nije bilo sramota da taj tekst izgovarate? Šta, legla šuška pa nema veze i vas da je sramota? E, baš ti hvala Đumbirče. Evo, posramili smo se. Šalite Đumbirče, pozdrav, hvala na komentaru, lep je komentar, svaki komentar je super. Raskovnikov kaže, džaba dobri glumci u seriji ako igraju po scenariju za školsku predstavu. Eto, Raskovnikov, jeste, upravo si. Kad budeš ti, eto, radio neku bolju, neki dobar scenariju, pozovi, bit će sigurno to bolje. Vukan i Stefan pričaju akcentom beogradskih blokova. Nisam to primetio. Vukan to nikad nije govorio kao da je iz Beograda. To kako kaže, beskrupulozan. Jeste, beskrupulozan si ovo rekao. Novica ubica. Mene zanima da li će Stefan i Vukan ući u parove. Novica ubica pita. Ne, Novica, imaš dezinformaciju. Ulazimo u zadrugu. Vukan ulazi u zadrugu, ja još ne. On pregovara, Milan Marić pregovara sa Željkom Mitrovićem. Dentistolog kaže, u sledećoj epizodi Nemanje će saznajemo da su Vukan i Stefan tolerantni na gluten. Jeste, to se već saznalo. Homo erectus, pazi ovo. Miloš, ovo je baš dobar komentar. Miloš Đurović dobio nagradu na Filmskom festivalu u, pazi sad, Mojkovcu. Kakva prestižna nagrada, kakav prestižan festival. Jeste, tako je. To je bilo, desilo se. Sanja Budečević, Vukan i Stefan Nemanjić u diskaču neprocenjivo. Da. Dobro, to smo već videli, jeste, bile su žurke, bio je komentar na to. Dejana Mićić, nisam znala da je u to vreme Stefan Nemanjić rekao čekaj samo malo da prezalogajim. Ne sjećam se da sam to rekao. Kreativna do bola. E, Nemanjići uopšte nisu loši, Milan Marić i Miloš Đurović su superice. Hvala, kreativna, jeste. Dobro, to je to.